Ja sam
Ali baš zato je dođeo. Uzmi loptu. Još, još. Kreni se. Javi se. Opet u igrađa, Dino. Opet u igrađa.
Da je ona igrao kada je bila kanjiža. I ovo je nekaj dunu ide i tako se ovako smijeli. I ja sam tozi koliko sam popizdor, da se nije nastavno, ne bi ništa rekao. Da se ne rekao. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ne
Kvaliteta kvalitet mora da je. E, mora moja. E, da li ne budeš?